U današnjem užurbanom svetu, dragi moji, vrlo često ćemo čuti kako ljudi nemaju vremena. Pa i mi sami smo sigurno rekli nekome u skorije vreme kako nemamo dovoljno vremena ni za sebe, a kamoli za neke druge, za nekog drugog. Međutim, to nije tačno. Svima nam je darovano 24 sata dnevno, svi imamo 12 meseci u toku godine. Dakle, svi imamo istu količinu vremena na raspolaganju, samo je pitanje kakvi su nam ciljevi, kakvi su nam pravci kojima idemo, da li težimo odgovarajućem pravcu. Ako osetite da nemate vremena ni za šta, znači da niste jasno odredili svoj pravac, svoje prioritete i svoje ciljeve. Preporučujem vam iskreno da poradite na tome kako biste na najbolji način iskoristili ovaj jedini resurs koji nam je dat, a to je vreme. Toliko za danas, dragi moji. Ja sam Dragan, doktor komunikoloških nauka i stojim vam na raspolaganju za dalja savjetovanja.